Što se naših javnih preduzeća tiče, većinci su imali priliku da se upoznaju sa programima, sa cenovnicima, sa načinom rada javnih preduzeća i stečen je neki opšti utisak da javna preduzeća u Pirotu i pored otežanih uslova rada su ispunili svoje planove. Ono što je veoma važno jeste da svi posluju sa određenom dobiti. U narednoj godini se svi nadamo i planiramo još veću dobit i još veći obim servisa koje javna preduzeća našim građanima zapravo i pružaju. Te smo dali saglasnost na te programe i jel tako preporučujemo i Skupštini da donesu takvu istu odluku. Što se ustanova kultura tiče, takođe je opšti utisak da su ustanove kulture posebno ometene pandemijskom situacijom koja je vezana za COVID-19, da su mnogi programi vezani za okupljanje ljudi, dakle za veći broj ljudi na jednom mestu. I samim tim ova godina jeste proglašena kao jedna od loših što se programskih stvari tiče, ali sa druge strane one poslove koje te ustanove kulture imaju, a koje su mogle biti izvršene, su izvršene i planiraju se za narednu godinu. Takođe, neka je preporuka da se aktivnosti ustanova kulture za narednu 2021. godinu planiraju kao da COVID-a neće biti, a ukoliko se pandemijska situacija produži, mi ćemo određene programe redukovati ili ih odlagati, kao što je recimo primer sajam knjiga, koji je za nas veoma značajan, planira se već negde u februaru mesecu. Na moje pitanje, direktor Doma kulture je rekao da je moguće samo dobro isplanirati javne nabavke koje su vezane za taj sajam i da se taj sajam možda održi nekad u maju ili junu.